Ne bogati se novcem i slavom, već vrlinama. 7. odnosno 20. oktobar po novom kalendaru. Sveti mučenik Sergije Ivakho. Uzdržanje, nezlobivost, celomudrenost, čvrstina, trpljenje i slične velike vrline dobili smo od Boga kao sile za duhovnu borbu, da bismo se uz njihovu pomoć suprotstavljali životnim teškoćama i nosili se sa njima. I da bi nam u vreme kada nas teškoće snađu bili od pomoći. Ako se budemo vežbali u vrlinama i ako ih svakda budemo imali spremne, ništa od onoga što nam se dešava neće nam više biti i suviše teško, ili bolno, ili nepodnosivo, jer ćemo sve pobeđivati vrlinama koje su u nama. Ovo nemaju na pameti oni koji su nerazumni dušom, jer ne veruju da sve što se zbiva, biva na našu korist, da bi zasijale naše vrline i da bi nas Bog ovenčao zbog njih. Ako budeš smatrao bogatstvo i uživanje u njemu samo kratkovremenom, prizračnom sujetom i znao da je vrlinsko i bogugodno življenje bolje od bogatstva, čvrsto ćeš stajati u ovom ubeđenju i držati to u pamćenju. I gledajući kako ljude koji su gori od tebe slave zbog njihove krasnorečivosti, učenosti ili bogatstva, nećeš ni uzdisati, ni jadikovati, niti roptati na bilo koga, nego ćeš za sve blagodariti Bogu. Najgore strasti duše su nenasitna žudnja za bogatstvom i uživanjem, slavoljubivost i sujeta. Prepodobni Antonije Veliki. Put dobra je težak, a put greha je lak. 5. odnosno 8. oktobar po novom kalendaru. Sveta mučenica Haritina. Ići putem dobra isto je što i ushoditi na goru. Koliko je tu samo napora, teškoća i neprijatnosti. Naprotiv, put greha liči na silaženje sa gore. On je lak i prepreke se ne vide usled brzine hoda. Stoga je na putu dobra neophodna i naročita usrdnost i duhovno rukovođenje i predostrožnost. Na tom putu ne treba imati u vidu ništa što je zemaljsko i truležno, nego samo ono što je nebesko i večno, ukoliko želimo da ushodimo, a ne da silazimo. I kao što u onoga ko se uspinje na goru, ukoliko pogleda naniže, dolazi do nekog pomračenja, vrtoglavice, tako i kod onoga koji ushodi putem vrlina, ukoliko se pažnjom iznova prilepi za zemaljske utehe, dolazi do pomračenja duševnoga oka. Treba da gledamo nagore zato što je tamo naša glava, a Hristos Gospod, tamo je naša riznica, tamo je večni život. Nemojmo slabiti u ushođenju, niti padati duhom, videći visinu na koju se treba popeti. Mi sami nemamo snage da se popnemo do vrha, ali blizu su pomoć Božija i zastupništvo Božije. Prepodobni Teodor Studit. Umerenost u jelu, umerenost u postu. 6. odnosno 19. oktobar, Sveti apostol Toma. Što se tiče načina uzdržavanja u jedenju ili načina posta, ne može biti ustanovljeno jednako pravilo za sve. Budući da nisu svi jednake telesne snage, ova vrlina se ne vrši samo duševnom silom, nego treba da bude srazmerna i telesnoj snazi. Ne mogu svi postiti više sedmica. Neki bez hrane ne mogu izdržati više od 2 ili 3 dana, a drugima je teško da izdrže bez hrane i do zalaska sunca. Međutim, svi koji se uzdržavaju treba da imaju jedan cilj, da se uzimajući hranu po meri svoje telesne sposobnosti
čuvaju prejedanje. Jer dušu raslabljuje ne samo ukus hrane, nego i količina, raspaljujući u njoj štetnu grehovnu vatru. Sveti oci kao meru uzdržanja uzimanju hrane utvrđuju da hranu koju moramo uzimati radi podržavanja života tela prestanemo da jedemo dok nam se još uvek jede. Apostol kaže, staranje za telo ne pretvarajte u pohote. Poslanica Rimljanima 13.14. On nije sasvim zabranio da vodimo brigu o telu, već je samo zapovedio da to ne činimo na pohotan način. On je odbacio pohotnu brigu o ploti, ali razumno i neophodno staranje za život nije isključio. Prvo je zabranio da kroz popuštanje telu ne bismo upali u pogubna pohotna dela, a drugo je dozvolio da se telo oslabljeno nerazumnom strogošću ne bi pokazalo nemoćnim za ispunjavanje naših duhovnih zanimanja i napora. Prepodobni Jovan Kasijan. Uvek je vreme za pokajanje, očišćenje i spasenje. 8. odnosno 21. oktobar, prepodobna Pelagija i prepodobna Taisa. Za razna dela određuju se razna vremena. Jedno je vreme za setvu, a drugo za žetvu. Jedno je vreme za mir, a drugo za rat. Jedno za rad, a drugo za odmor. Za sazdavanje spasenja duše, pak pogodno je svako vreme. I ukoliko to hoćemo, podesanje svaki dan. Budimo svakda pokretni na dobro. Dobro nastrojeni za dobro, ispunjeni mladalačkom revnošću za ostvarivanje na delu reči Božjih, jer nisu pravedni pred Bogom oni koji slušaju zakon, nego će se opravdati oni koji ispunjavaju zakon. Poslanica Rimljanima 2.13. Prema tome, ukoliko nam prestoji duhovna borba, treba da ratujemo bodro, i da uz Božiju pomoć odgonimo demonske pomisli koje ustaju na nas, da nam zapativši se u nama ne bi nanele duševnu smrt. Ukoliko nam prestoji duhovna žetva, treba usrdno da žanjimo da bismo u duhovne žitnice sabrali dovoljno zaliha za večni život i da tamo ne bismo večno umirali od gladi. Uvek je i vreme molitve, i vreme suza, i vreme očišćenja od padova, vreme za dobijanja Carstva Nebeskoga. Prepodobni Teodor Studit. Ushođenje lestvicom duhovnog života. 9. odnosno 22. oktobar po novom kalendaru, Sveti apostol Jakov, Sveti Stefan Slepi, despot srpski. Vera u Hrista, istinitoga Boga, rađe želju za večnim dobrima i strah od večnih muka. Željenje večnih dobara i strah od muka privode čoveka strogom ispunjavanju zapovesti, a strogo ispunjavanje zapovesti uči ljude dubinskom poznanju sopstvene nemoći. Saznanje istinske nemoći rađa sećanje na smrt. A ko je zadobio ovo sećanje kao svoga životnog saputnika, taj će žarko iskati da sazna kakva će mu sudbina biti po ishodu iz tela i udaljenju iz ovoga života. A ko se brižljivo stara da sazna o budućem, taj pre svega treba da se odrekne sadašnjega, to jest dobara i stvari ovoga sveta. Jer onaj ko je strasno vezan za bilo šta od onoga što je sadašnje, makar bilo to i nešto najneznatnije, ne može zadobiti potpuno saznanje o onome što je buduće. Čak i kada bi po blagovoljenju Božijem on i okusio mrvicu takvoga poznanja i ta mrvica poznanja za koju misli da ima, bila bi mu oduzeta ukoliko istoga časa ne bi ostavio ono za što je strasno vezan, i ukoliko se ne bi posvetio za dobijanju toga jedinoga istinskoga poznanja, ne dopuštajući sebi čak ni da razmišlja o bilo čemu drugom
osim o njemu. Prepodobni Simeon, Novi Bogoslov.